Veliki srdačan pozdrav, moje ime je Sanja Ćirković, a ovaj video je posvećen energiji mladog meseca u ribama koji se dešava na samom početku marta meseca, tačnije 2. marta 2022. godine u 18:38 po našoj vremenskoj zoni, odnosno vremenskoj zoni u Beogradu. Ako se nalazite negde na nekom drugom delu sveta, pogledajte kako se, kolika je i vremenska razlika. Ovaj mlad mesec je u velikoj meri nešto što novo započenjemo, takođe i nešto što značajnije najavljuje određene stvari, ali i podsjeća na određene energije koje su započele mnogo, mnogo, mnogo ranije i sada, možda tek sada vidimo sa ovim mladim mesecom duhovne lekcije. Ribe su one koje nas upoznaju sa tom nevidljivom duhovnom stranom koja uvek je ona iz koje sve i potiče i do neke krajnje manifestacije. Naime, kada je u pitanju sve ono nešto što je počelo još davno, davno, na prvom mestu to je još iz 2020. godine konjunkcija Saturna i Plutona. To je nešto što je u velikoj meri započelo mnogo toga onog što živimo tek sada. Tek sada smo došli na taj neki nivo da praktično živimo mnoge delove tih nekih energija. I naravno onda sada, posmatrajući poziciju Saturna i Plutona, gde se nalaze, možemo da shvatimo koliko je dve godine, malo duže od dve godine nam trebalo da putujemo raznoraznim iskustvima da bismo mogli da se nađemo fizički u tim nekim pozicijama da raspetljavamo te energije, jer su bile jako teške i masivne da nam zatalasiju život na taj način i u toj meri. Takođe, sve ono što se dešava sa Plutonom od kad je ušao u Jarcu, tek sada na kraju njegovog tranzita počinje da se vide sve stvari koje su bile namenjene da se transformišu tom moćnom energijom Plutona, koji u stvari samo regeneriše sve i regeneriše na način da u sve uđe nov dah života. Što možda je teško sada, jer on je od 2007. Išao napred-nazad do 2008. od kada je zvanično u Jarcu i jako puno toga u tom nekom dugom periodu su u tom pogledu struktura i svih tih nekih čvrstih, autoritativnih struktura, zakona, koji čine naš život, da je došlo do mnogih izmena. Međutim, i na našem ličnom nivou, na individualnom nivou, kako stvaramo strukture, okvire svog života i po nekim pravilnicima po kojima živimo život, tek sada dolazi negde da možemo, u velikoj meri ovaj mlad mesec osjećam da je nešto na čemu smo mnogo zahvalni. I da je to prvo ono, hvala Bogu da napokon se ovo dešava. S tim što je, kažem, za mnoge stvari ćete videti unazad i kažete hvala, zahvalan sam sad što se odvijalo sa Plutonom na taj način, što su Saturn i Pluton to i to započeli u mom životu i da sam i potpuno nesvestan da su za to zaslužni Saturn i Pluton, u stvari se posvećivo svom životu na taj način i da sada dolazim u ovu tačku. Jer ribe su poslednji zodijački znak. I one su sumiranje svih prethodnih zodijačkih znaka. To je ono kao kada zaista dođete na jedan veliki krajnji test svega onog što znate o sebi, ko sam, šta ja posjedujem, šta ja znam, mislim i sve ostalo, što osjećam, sve ostale svesti. Kada dođete zaista do riba, to je jedno kumulativno stanje onog nečeg što možete da kažete, e, sad sve ono što ja znam o sebi, ko sam, kako nosim, kako to
kakve produkte imam i šta ono što verujem da tek mogu da budem. Ujedno je to, mlad mesec je početak nečeg novog. Znači, na osnovu svega onog što znate do sada o sebi, namenjeno je da počnete nešto novo. Ali u velikoj meri su ribe i jedno zaokruživanje celine, završetak mnogo toga, da biste mogli da započnete to novo. Ova sezona riba je počela na možda krajnje nezgodan način, nečim što smo mislili da je ljudska civilizacija raskrstila sa tim, pogotovo tim nekim modelima istorijskog razračunavanja sukobljenih strana. Međutim, i to je jedan vid našeg testiranja onog koliko smo zaista shvatili da je ta duhovna strana našeg bića osnovno postojanje i da iz njega možemo jedino da izlačimo nove kvalitete kojima postajemo drugačija ljudska bića i sa tim kvalitetima da u stvari stvaramo neke druge interakcije. Zato je ovde mnogo toga na testu, a ujedno toliko je nadahnjujućih energija koje nam možda nikada na bliski način, neću reći opipljiv, jer je još uvek krajnje, sve to je još uvek toliko nedefinisano da ne možemo da kažemo da su to opipljivi delovi onoga što znamo ili osjećamo, doživljavamo. Još uvijek je to u tom nekom našem unutrašnjem svetu, ali nikada bliskije da verujemo u sebe, da može drugačije i da jednostavno da znamo drugačije. Ne znamo nikako, znamo da možemo i znamo drugačije, ali je to taj unutrašnji deo koji čini negde neku drugačiju čvrstinu našeg bića. Ovaj mlad mesec je zanimljiv jer je peti po redu, poslednji koji se dešava na 12. stepenu znaka. Od Škorpije do sada, ovo je peti u nizu, mlad mesec, koji nosi energiju Jupitera i Strelca i predstavlja priču i verovanje u priču onome što smo verovali da život jeste. I tu neku priču u koju smo verovali da život jeste smo menjali i redefinisali još od Škorpije. Tako da mnogo toga se u našoj percepciji, u našem sagledavanju tome šta život jeste, na čemu se bazira i mnogo toga šta su vrednosti na kojima treba da se zasniva život, jer je mnogo još planeta koje su zaista na veoma značajan način učestvovale jer tu je na prvom mestu Venera u Jarcu koja je išla retrogradno, imala veoma specifičan taj tranzit, da u stvari je sve to menjalo naš doživljaj života i našu sposobnost da živimo, da sagledavamo i shvatamo značaj života, bitne stavke života i ono šta zaista čini nas sposobnim da možemo da postavimo život, vlastiti život na drugačijim osnovama i da ga živimo sa daleko više značenja. Kako je ta energija trojke zbirno, 12. stepen je energija trojke i nosi energiju Jupitera, veoma je zanimljivo da je Jupiter jedan od vladara riba, a u već neko vreme se oba vladara ribe nalaze u ovom znaku i da Jupiter je sada u ovom mladom mesecu koji je na 12. stepenu u konjunkciji sa Suncem i Mesecem. Jupiter je planeta koja sve uvećava, uveličava, stavlja ono sočevo uveličavanja. I ako je u pitanju taj 12. stepen na kome se nalaze sada poslednji put, to je ono povlači se crta na osnovu svega što smo prošli u prethodnih 5 meseci sa tim redefinisanjem u priču i verovanje u priču o tome šta je život,
Donose zaista jednu veliku, ogromnu količinu energije gde ribe koje predstavljaju san koji nosimo u sebi i verovanje u taj san, da zaista shvatite da je sada, ako je ikada bilo vreme da sanjate u velike, ogromne snove i one fantastične vizije koje imate u sebi, onda je to sada. Jer možda nikada kao da sada nije bilo toliko pročišćenih energije da vam pokažu da ima prostora u ovom svetu za vaš san i da ste vi u stvari tek adekvatni i kompletni kada sebe doživite sa tim snom. A sa Jupiterom u ovom mladom mesecu zaista sebe možete da doživite na prosto najneverovatniji način sa tim svojim snom. I to je naravno individualno za svakog od nas, a svako će doživjeti na način da da zaista shvatite da ste vi doneli taj san, da ste ga isplanirali pre rođenja i da ste doneli zaista sa veoma specifičnom svrhom. Ne da biste vi osjećali sebe kao uspešno biće i stekli neki status u ovom svetu i na kraju života rekli wow, eto ja sam uspešno biće, nije mi protraćen život, već da zaista učinite nešto za kolektiv što je toliko toliko značajno i možda samo vama i nekolicini ljudi, ali u stvari čini toliko veliki doprinos u velikoj masi drugih stvari koje ljudi čine samo zato što su sledili svoj san, da jednostavno ne možete da ne osjećate veličanstvenost života koji delite zajedno sa ostalim bićima otvorenog srca i uma. Ja sam doživjela na nebrojano mnogo puta i evo u ovom trenutku kad sam pomislila da podelim sa vama, već mi kreću suze na oči. Koliko je bilo veličanstvenih trenutaka na kojima sam bila zahvalna jer dišem isti vazduh zajedno sa ostalih 1500 ljudi, znajući da smo sledili samo svoj san i da smo se okupili na jednom mestu i da kad gledamo jedne druge oči vidimo sebe. Što je zaista veličanstveno. Naime, da pređem dalje na mlad mesec u ribama. Ribe su emotivne i pokreću emocije. I ako doživite takav neki trenutak, pustite da te emocije teku kroz vas. Pokazat će vam gde žele da vas povedu, jer jeste putanja ostvarenja vašeg sna. Znajte da taj veliki san nije ispisan nekim velikim ogromnim projektom gde ćete vi ostati upamćeni u čovečanstvu. Taj veliki san je da ste sposobni da živite svesno. Da živite svesno svoj život, birajući u miru svaki svoj izbor. Pravići izbore koje znate da svesno vi birate nešto što je vama značajno. To je najveći doprinos koji, te neki veliki, nus produkt će biti i veliki projekti, ali dok ne naučimo da na svakodnevnom, kroz svakodnevnicu biramo svesno sve ono što zadovoljava našu dušu i što je ispravno za svakog od nas, nećemo doživiti te neke velike uspehe. Jer sam pomenula Pluton koji je u Jarcu, Jarac je onaj koji predstavlja uspeh i koji predstavlja status. Prva stvar koju vidim veoma brzo sa Plutonom, kako bude izlazio i završavao svoj tranzit kroz Jarca, jeste da statusni simboli više neće biti vrednovani. Tako da markirane neke stvari koje su ljudi nosili da bi mogli sebi da daju validnost toga da su vredni, da su uspešni i da nose taj simbol, više ne pali, više neće biti primetni, neće značiti, neće imati vrednost. Jednostavno, taj statusni simbol će vas činiti šupljim, praznim, a nikako ispunjenim i zadovoljnim. Jer ako ne znate zašto nosite, da nosite iluziju u kojoj samo uživate jer vam je zbog nečega lepa, vi ćete se osjećati praznim i šupljim. I možda zbog tog izraza šupalj se izvinjavam, ali jednostavno moram da ga naglasim jer
Jer zaista jeste doživlje da smo vodili neke isprazne i šuplje živote samo zato što smo imali određenu percepciju i viziju onoga kako uspeh izgleda. Mnogo toga je sada u susretu onog nečeg čemu težimo kao san i onoga što nam obezbeđuje validan život. I već 2 godine se sudaramo možda sami sa sobom kroz tu neku duboku maglu u kojoj tumaramo i upipavamo sve delove sobstvenog bića i prepoznajemo čemu to služi. Ribe jesu taj jedan deo u kome znamo da ništa nije slučajno ovde i da sve ima svoju vrednost i sve je adekvatan igrač u celokupnom jednom zbirnom sagledavanju bića. I da nadam se da ćete prepoznati mnoge delove sebe koje ste svesno ili nesvesno zatrpali negde, ostavili negde usput jer nisu bili adekvatni igrači u tom trenutku vašeg razvoja i razvoja svesti, a da sada shvatate do koje mere bez tih delova ne možete dalje. I jednostavno ne možete više postizati bilo kakve rezultate u spoljnom svetu ako nemaju apsolutnu, autentičnu rezonancu sa vašim srcem. Više nećete postizati rezultate, čak što nećete zadovoljavati ni opstanak ako ne radite posao iz svog srca. Ako radite samo zbog plate. A u svemu tome vas uče vaše snovi, jer vi imate nešto autentično, što se ne uklapa sad u te neke kompanije i neke projekte koji su bazirani na tim nekim starim strukturama. Naravno, da li ćete biti svi samostalni preduzetnici ili ćete stvarati nove komune, što je negde doba vodolije. Čak što je i ribe. Ribe su one koje žive u zajedništvu. Doba vodolije su pojedinci koji znaju svoju vrednost i znaju kako doprinose time što na osnovu iste rezonance se povezuju zarad nekog trenutnog cilja, ne do kraja života nikako. I ribe u ovom trenutku, onako kako želim da vam predstavim ovaj mlad mesec, jeste da ribe su ono potpuno nevidljivo i neopipljivo. Ono nevidljivo po svim osnovama. Struja niko je ne vidi. Niko nije video struju, niti ćemo je videti, to jest niti je vidimo sada. Da li ćemo je videti? Ne garantujem, ali ne vidimo je. Ali smo dobro sigurni da postoji. Koristimo je konstantno, a znamo i da ubija. Vreme je takvih nevidljivih energija unutar nas koje traže putanju da se manifestuju, da postanu stvarne, čak i ako su i dalje nevidljive. Čak i ako su dalje nevidljive. Takvu neku ideju genijalnu koju imate u sebi, koja je možda negdje se izrodila još dok je bila vodolija, ali sada dobijate drugačiju, možda čak i još neverovatniju viziju onoga što vam pripada. Iako deluje kao nemoguća misija, znajte da sada imate trenutak da počnete da radite na manifestaciji tog divnog, predivnog sna u sebi. Jer zamislite da su sve te energije ostale u etru Nikole Tesle, koji je tu nevidljivu struju i od nje napravio toliko genijalnih krajnjih produkta. Mnogo toga je kroz njega, njegov lik i delo, koncept Nikole Tesle i sve ono što je on i dalje predstavlja za sve nas, a predstavlja još uvek većim delom misteriju. Misteriju po njegovoj autentičnosti, genijalnosti, ali i čudnovatosti njega kao čudnog bića. To je nešto što se rađa u ovom trenutku i svih nas. Pitanje je samo da li ćemo dopustiti da to izađe na površinu i da taj deo nas bude onaj koji će voditi sada taj neki projekat kreiranja snova. Jer
Iluziju toga da život je jedino moguće da izgleda tako i tako, kažem, ako nismo pre, onda od škorpije pa novamo smo skidali. I u tom periodu sigurno ste se sreli sa sobstvenim obrascima i karmom koju ste živjeli, možda ko zna koliko dugo, da ste prepoznali te neke obrasce koji stvari su potpuno nesvesno vas navodili na određene ponašanje, na određene, na određene misli i da zbog toga niste mogli da ostvarujete do sada život koji ste želeli. Sada znate drugačije, znate bolje, znamo svi bolje. Tako da znamo i praktično da živimo bolje. Ono što je zanimljivo, da sve planete u ovom mladom mjesecu su smeštene od 26, samo trenutak da proverim, 26 stepeni i 39 minuta jarca, sve do 11 stepeni 36 stepeni minuta bika. Što znači, tolika je žurka, gusta žurka u jarcu, nešto malo manje vodoli, u ribama žurka i tek Hiron u ovnu i sam Hiron u ovnu i sam Uran u biku. U gornjem delu, to jest u jednom delu, nagurane planete, celi blizanci, pa sve do kraja strelca, brisani prostor. Da li to znači da je taj deo natalne karte i zodijačkog kruga potpuno neaktivan? Ne. Posebno ne kada su u pitanju ribe, sve iz riba. Sve ono što se rodi sa ribama, posebno kad je u pitanju mlad mjesec, jer tu započinjemo nešto novo i nešto što je toliko oplemenjeno najduhovnijem, bezuslovnom ljubavlju, sa ribama nam dolazi. Ali je toliko daleko od svakog vida materializacije, da najčešće deluje samo kao fantazija koju ostavljamo zauvek u etru. I ako ne aktiviramo opoziciju, a to je devica, makar da počnete da pišete i svakog dana analizirate zašto je vama to došlo, na čemu se to bazira, sigurno imate neku osnovu zašto je vama došla takva ideja i inspiracija, tek onda možete da počnete da radite na otelotvoravanju takvih nekih ideja. Inače, jake energije su u ostalim znakovima Zemlje, Uran u biku, a Venera, Mars i Pluton u jarcu, su jake energije koje su u toj protočnoj energiji trigona sa devicom. I šta god budete vožili kao energiju uzemljenja praktičnog device, ja analiziram i to piše, pravi neki poredak šta bi kojim redosledom, gde šta se uklapa, šta gde je prazno, ostavljam, ali sa pitanjem kako to sad može dalje da izgleda, kako da se razvija. To su stvari, elementi koji će vama dati prve korake na onom što vam možda u prvom trenutku deluje kao nemoguća misija. A na sve to Jupiter kao divna energija ekspanzije donosi izuzetne blagoslove i mogućnosti za koje niko od nas ne zna sad u ovom trenutku, čak ni da su moguće. Niti da. To su one blagoslovi koje vam dođu kao srećne okolnosti, za koje ne možete verujete da se vama to dešava. I ne i u ovom trenutku i na takav način. To je aktivacija kada svesno radite sa onim što je već zapisano u zvezdama. I u ovom mladom mesecu takođe Venera, Mars i Pluton imaju jako veliku ulogu. Venera završava svoju senku i nekako kao da ovaj mlad mesec dolazi da bi ona nekako potvrdila odmah nakon toga tom trećom krajnjom konjunkciju sa Plutonom, da li smo stvarno shvatili? Da li stvarno shvatamo šta je bila njena namera u redefiniciji vrednosti koje posjedujemo u sebi i
i koje su to suštinske vrednosti za naš život, za ono što predstavlja život u ovoj materiji. Da biste mogli da shvatite na koji način mi iz tih snova stvaramo i bojimo život materijom od koje možemo da budemo zadovoljni i da imamo potpuno ispunjen život. Potpun doživljaj uživanja, zadovoljstva i ispunjenja životom. Ali zaista jako velika stvar je u tome da smo potpuno iskreni, otvoreni i autentični na prvo mesto sami sa sobom. I ono što činimo sebi, za sebe, kako negujemo, mnogi će otkriti da zaista neke veoma jednostavne stvari ne čine sebi, već omalovažavaju sopstveno božanstvo kroz neobraćanje dovoljno pažnje na sobstvene potrebe, sobstvene želje, sobstveni izgled, mnoge druge stvari za koje smatramo to su sitnice. To nije realni život. Ali, mnogo toga još ćemo morati da pomeramo negde pomalo da bismo mogli da kalibrišemo sebe i uskladimo sa onim što naša plemenita duša još ima za nas. Inače, ribe i device su kod mene bili na delu, vidite, gde god sam se našla, ja sam na nekom papiriću pisala i onda stavila u ovu kupusnicu i iznela vam priču o mladom mesecu ribama. Ne mora da bude. Kreativnost je obično veliki nered. Tako da ako pravite nered, neka bude kreativni. To je zarad kreativnosti. Što naravno moja devica ponekad pati zbog tog nereda. Ali sve ima svoj trenutak kada dođe i na mesto. Što se tiče ovog mladog meseca, špil karata koju sam odabrala je Sacred Power. I nadam se da ću dohvatiti kutiju. To je jednostavno kutija koja je došla meni u ruku. I možete postaviti sada već nameru, želju, pitanje neko, nešto čime ste zbunjeni. Ili nešto što na osnovu moje priče vas je možda taklo negde, izazvalo deo vašeg bića da ne možete da razumete. Ili jednostavno ostavite otvoreno srce, otvoreno i za mlad mesec u ribama, ono što nam anđelske energije donose jeste anđelske energije. Jako velike, pošto ribe otvaraju naš intuitivni deo bića, našu onu jasnu konekciju sa duhom iz koga potičemo. Obratite pažnju na sinkronicitete, na sve ono što sada želi da vas povede, imat ćete niz znakova sinkroniciteta. Doživljaj da ste vođeni, da ste, ili da ste sigurni, da ne može ništa sada da vas da vas umanji, da vam stane na put, a da vi ne možete da se bavite time. Jednostavno imat ćete jako veliku duhovnu podršku i za sve ono što vam je otvoreno pitanje, kao da ćete imati istovremeno i znanje da je i to sve već razrešeno. I to je sve, iako vi nemate na svesnom nivou definiciju ili jasnu viziju svakog koraka, svakog detalja, u vama će živjeti neka drugačija vera u to kako se stvari odvijaju. I da jednostavno, bez obzira koliko vi niste sigurni da vi radite sad pravu stvar, značite da ste na pravom putu i bit ćete ohrabrivani. Jednostavno, anđeli govore i kroz ljude oko nas. Kada ste svojim srcem negde vođeni i kada ste u miru, kada imate u sebi, negujete mir, što je još jedan element riba, negujete apsolutni mir koji je vaš prioritet, kad vam je vaš lični mir prioritet, sa kojim pravite iz trenutka u trenutak izbore,
To vas već vodi prema budućnosti koju se i nadate. Jednostavno, tada ne postoji prostora za pitanje da li radite pravu stvar. Da, u miru sam, biram ono što meni odgovara, mene čini zadovoljnim. Gde je tu greška? Imaćete takav neki i feedback od onih nekih ovozemaljskih anđela, kao da će anđeli progovoriti i kroz druge ljude da biste na pojedinim mestima zaista dobili zadovoljstvo jer ste birali i kretali se da se srećete na toj nekoj putanji, odjednom sretnete te neke ljude koji imaju nešto adekvatno gde vam opipljivo daju putanju. Da, došli si na pravo mesto, meni treba to i to od tebe. Ili ja imam baš tebi nešto da ponudim. Ali ćete imati te neke znake pored puta, vodstva na najrazličitiji način i snove. Obratite pažnju na snove. Čak što u snovima ćete doživljavati, imat ćete dokaze koliko ste duhovno napredovali. Odnosno, kao da će u snovima da osvestite koliko ste već to očistili svoj ovozemaljski, praktični, realni život u ovoj 3D varijanti i da shvatite do koje mere ste vi postali to jest razvijenije duhovno biće. Jer mnogo puta nemamo tu neku tačku reference, idemo jednostavno životom, bavimo se svim sadržajima života, ali imam osjećaj da u snovima ćete imati te neke glasnike koji će vam davati na određen način, davati sliku onoga što sada živite kao daleko duhovnije biće nego pre ne znam koliko. Naravno, svakom dolazi nešto što je bitno da znate. U svakom slučaju, obratite pažnju na to nešto što znate da vam kroz to dolaze poruke. Veoma značajne poruke. I donja karta je komunikacija. Eto, kao što sam rekla, kroz komunikaciju, čak šta i kroz ljude, možda ćete po prvi put stupiti u komunikaciju s anđelima, a možda ćete po prvi put primetiti do koje mere vama i ljudi prenose anđelske poruke onda kad vi ne razumete, ne znate da tumačite 11 11 ili 2 2 2 ili šta god već, onda ste frustrirani, iznervirani. A onda progovore neki ljudi, pričaju o nekim potpuno drugim stvarima, a vi razumete te neke poruke. Tako da, jako lepo u stvari poruka koja dolazi i putem karata. Naravno, ja vam želim svako dobro i da osvestite san o tome ko ste vi. Jer do sada smo svi mi na izvestan način spavali i sanjali, a sada je vreme da shvatite da ste vi sanjar. I da sve ovo vi na izvestan način sanjate. Ali ako već sanjate, neka budu vaši snovi najlepši mogući i najispunjeniji ljubav. Jer sada imate priliku za to da shvatite da vi kreirate i vaše snove i realnost i manifestovano i ono što je, što postoji, a nije vidljivo, kao što je struje. Želim vam svako dobro.